večeras će da probamo da kontrolišemo predatore, a će da vidimo. List broj 1 je pao. Ali iz drugog metka. Ali iz drugog metka, mala se onervozija. A prvi si negde, kao da ga je negde, ne znam, je zdurilo neku travku. Puća se ga kroz travu. U travu, da li? Ja sam vidio da je prsnulo, ali nisam skonto. Mogu. Gdje? Zec, zec je napred, to je Liz. Oko 100 metara. Može. Ponovo probam. Puća drugi. Pogodaj, bravo me. Pa. Idemo po njega, prva za večeras. Nije malo. Da sve su sad lepe. Ženka. Super. Sto, koliko si merio? Ne znam. 167. Toliko sam i merio drugi put kad sam udario. Znači 167. Iz drugog metka. Dobro, bitno da je ostalo. To je to. 166. Ajmo. Dobije. Paška ima fleku na sebi. No, dobila je u grudi. Ima šalter na ovoj strani. Pala. No, sad iza brega, ne mogu da je popravim. Ništa, idemo na nju. Ali mislim da je gotova. Dok mi stignemo, ona će izduvati. Druga za večeras. Dva metka, u stvari. Tri metka. Ja sam u minusu jedan. Pa polako bit će. Svi koliko su one aktivne sad. Tek nam je 10 do 6. Raspustio sam metak, na dva mesta izašao. Na puku si gu ljudi, zašao je ovde. Uz kostiju. Malo pod ugoma, po ličini. Mužjak. Mužjak, klasika. Zubi. Dvojka. A? A, možda i trojka. Možda i trojka. Ništa. Pakujemo, idemo dalje. Samo što ćeš ti mojiti malo više da nosiš. Pored mene lisice ne izgledaju veliko, ali... Ima stomaka. Fox Pro, Hand Calls, odlično. Sinoć tri komada. Evo večeras već dve, a noć je još mlada. Lisica broj 3, još se mrda, idemo polako ka njoj. Može ovo viri pucaj. 130 metara. Bravo. Trči desno. Ne vidim ga više, mislim da jeste. Evo, prca se još malo. Ova će ostati u kategoriji ranjene. Što je već ušla duboko u komšin teren, ali neće ona dugo. Malo smo probali da ispratimo, ali brže od nas na nogama. Sepimo dalje. Najshot kaže lisica broj 4 za večeras, znači dve si Miša, dve ja,
promašio sam je prvo dva puta na 230 metara. Tu je 5 metara ovaj. I sad delaju. Sad sad je sad. Tu nije bio da se ga vidi. I sad će biti isto sad delaju. Sad je stalo, isto sad delaju. Pao. Prišli smo je vijela je zeca, kad je zašla čistinu tu sam uspio da je puknem iza plećke, tako da, evo leži u razli. Kako brate vuče ovaj pogodak po plećke, to je nevjerovatno. Nije ovo plećko, ima više malo iza, malo niže sjeje. Daj rukavicu jednu. Naš lovac mali, tele zeku da nam odnese. Mnogo bolje neko, 308. Uspješno završen lov, 3 pronađene, 4 otpucane. Imali smo još par šanse da nismo uspjeli da iskoristimo. Sve u svemu, još jedna odlična noć u kontroli predatora. Sad idemo na jedan.